cirkus i ja se pitam sada ko je domaćin, a ko je bio gost. Odlazi cirkus na širokoj ravnici u vedroj noći, za njim se sebri trah. Profesor Saša i majstori na šici i tužni bajac što bio vam je drag. Da li je sve bio samo hod? Da li je sve samo jeftin trik? Maske, kriju bol. I neki sa sve drugi lijep. Ma, eto to bilo najvažnije na svetu. Pričat će deca u svetlima arene. Dešma će prišao kod kuće neki što. Ali već sutra, čim prođe neko vreme, samo će redko pomišljati na to. Ostaće okrugli trag na mestu šatre. Tu gde se rvao s tigrom hrabri puk. I uskoro već po Kuli puno plakata sa svetskim imenima i samo po neki stari da vas podsjeti na kanta autora iz Novog Sada. I dragi, ako da se dame i gospodo! Od ovakve noći ništa mudrije nemam da vam kažem nego laku noć, moje dame. Laku noć, mlada gospodo, gnevna. Laku noć, Istra. Ova će uspomena mirisati na lavandu. Odlazi cirkus, za sve je bolje, tako. Mnogi su predstavu shvatili do sad. Nove pajace pronaći ćete lako. Ne, oni će pronaći vas, ali ne dajte se, dragi moji, ne dajte se, kad do sad niste.